veća je od prethodne dve koje su bile po 50.000, za koje smo naravno uputili i žalbe. Ova danas je bila 150.000, iznenađujuća, iako mi tvrdimo po svim zakonskim aktima da nismo krivi i da je u pitanju vređanje ličnosti, javne ličnosti za koje ima procenat i to što sam ja izrekao na sudu može da prođe bez ništa, ali iz prakse ovog suda koji je vrlo dobro poznat građanima Novog Pazara, nismo očekivali ništa bolje, žalit ćemo se, ići ćemo na viši sud i nećemo stati. Odluka je apsolutno katastrofalna, protivna je našem krivičnom zakoniku koji predviđa i osnov za oslobađanje od odgovornosti. Apsolutno je protivna i svim načelima vladavine prava i nezavisnosti sudske vlasti, odnosno uticaja izvršne na sudsku. Protivna je dostignutim standardima Evropskom sudu za ljudska prava. Evropski sud za ljudska prava ima bogatu i možda najbogatiju praksu upravo u pogledu člana 10, odnosno u pogledu slobode izražavanja. I po svim tim osnovima nije bilo ni jednog jedinog razloga da se donese odluka kakva je doneta. Čim primimo odluku, naravno da ćemo se žaliti i ukoliko bude potrebno idemo do Ustavnog suda, a nadam se da nećemo morati, ali ako budemo morali idemo i do Strasbura.